Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Ma koliko mi je u prvom trenutku bilo zastrašujuće da tako odaberem jedan trenutak koji bi mogao da bude tako važan za celu moju karijeru. Zapravo sam odmah znala o čemu se, šta je to. Ja sam naime, pre nego što sam upisala akademiju, 2 puta bezuspešno pokušavala da prođem taj prijemni ispit i nisam uspevala i nekako teško su mi padali ti porazi i nisam znala šta ja zapravo to treba da radim. I onda sam, šta treba da odaberem, kako treba zapravo, šta treba da uradim da bi me neko prihvatio, da bi nekako ubedila da sam dovoljno dobra. I onda me pokojni profesor Vladimir Jeftović, koji me gledao na prethodnim prijemnim ispitima, sreo me jednom u Domu omladine pred taj 3. prijemni ispit koji sam ja htjela da prođem i rekao je, slušaj, nađi nešto što je blisko tebi, iza čega ti možeš da staneš, nešto što možeš da kažeš kao da je iz nekog tvog života. I ja sam tako uradila i prošla sam. Šta je to? Šećer da nam život bude sladak i jabuke da nam deca budu zdrava. To je neki savjet koji ja kasnije dajem i svim ljudima koji žele da se upišu na bilo koju umetničku školu. I zapravo, kroz čitav moju karijeru i čitav moj život sam zapravo shvatila da je to nekakvo uputstvo koje mi uvek olakšavalo izbor. Kada sam bila u nekoj dilemi da li da nešto radim ili ne, zapravo sam samo se okrenula sebi i pitala da li je to ono što ti želiš? Da li je to ono s čim ti možeš da živiš? Da li je to ono iza čega ti možeš da staneš? Moj grad, Ruše. Moj grad. Gde ćeš ti, Crne? Gde ćeš? Idem da sačekam Tlikovce, da im se ne jede milosne majke. Moj su grad našli da ruše. Moj grad. Znam ja gde ti ideš. Šta ti znaš? Znam. Ideš kod one kurve. Koje kurve? Nisi normala, majke. Kod one glumice. A koje glumice idem da branim otadžbinu, žena? Ne laži, ne laži! Eno. Ideš da braniš onu kurvu. Joj, s tobom uopšte ne može ozbiljno da se razgovara, majke mi. Tako da zapravo nikad nisam bila u nekoj velikoj, mučnoj dilemi da li da nešto radim ili da ne radim ili kako da nešto radim. Ustanite tu pored vrata. Ne pomerajte se. Ivane, da smrdi. Vera, sedi. Nekako sam shvatila da ono što je moj lični pečat, ono što je moj način, sasvim individualni način da nešto kažem, zapravo ono što je dragoceno. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.